radiš tu? Krijem se. Od poreske. Dobro, super, mogu li ja s tobom? Ne krijem se od poreske, krijem se od fašizma. Ja svakako porez plaćam u Londonu. Dragi Blože, postoji bar 1.000.000 razloga zbog kojih ja treba da se krijem. Sakrijem se, dan, dva, problem prođe i ja izađem napolje. Ali sada postoji poseban razlog zbog kojeg sam pripremila zalihe vode i hrane za nekih 25 godina. Danas se krijem od fašizma. I sramotno je to da u 2013. godini ja zbog straha napuštam svoj dom zbog njih. Straha zbog koga? Pa zbog ovih što se spremaju za dom. Spremaju se za dom. Pa zamisli šta će biti kad se spreme za moj. Pa bona se, Koreufe, ne kaže se spremaju za dom. Dragi moj videoblože, kaže se za dom. You're unbelievable, šuti. Pa jel hoćeš da nas čuju pa da pomisle da je ovdje skup tih što se spremaju za dom? Ma niko se ovdje ne sprema za dom. Kako ne sprema? Dragi Blože, sve vrvi od tog spremanja za dom posljednjih dana. Spremaju se na utakmicama, spremaju se na internetu. Čovjek bi pomislio da je to neka povratnička himna. A onda čuješ davna vremena kako te dozivaju pokličem. Seko Reufe, bježi, jer mi smo spremni Stop, dragi moj videoblože, izvini, molim te što ti ovako abruptly prekidam, ali stvarno, neću da im dajem minutažu. Svakako je to vrijeme pokliča, fašizma, završeno, pa se, finito! Ma nije tačno! Sve što je ikada umrlo, sve te crkotine, zaostavštine, derivate, sve je nastavilo svoj zagrobni život preko interneta. Stvarno? Pa šta ti gledaš na internetu? Pa slike. Dragi Blože, vidiš ti kako će oni nas antifašiste dočekati nespremne. Oni se spremaju za dom, a mi gledamo slike. Ma bona se, Koreufe, pusti pačenike, ne beri brigu. Oni se spremaju za dom, a mi ćemo se kos nokta spremiti za vikendicu. Pa Seko, ne možeš tako. Sjeti se, kad su došli po ove, ja se nisam bunila. Kad su došli po one, ja se nisam bunila. Ali kada su došli po mene... Ja ih čekala striktana, aj zdravo. Ma sram te bilo! Ma šalim se, Seko. Dragi moj videoblože, ja ih osuđujem. A stvarno me zanima otkud u ovo prekrasno vrijeme divnih pozdrava suncu oni izvukoše taj vintage pozdrav. Dragi Blože, ako se ja pitam sa tavana, ja malo pratim taj internet jer kao što znaš ne izlazim baš mnogo. I mislim da postoji posebna kategorija statusa sa tavana koji se izvlače na neke posebne dane, godišnjice koje neke ljude čine sretnim, a neke tužnim. I onda im se time pristaje na muku. Joj, živjela govornica! A desila se krasna stvar. Naši susjedi su se plasirali u Brazil i time su omogućili uslove da putujemo zajedno o istom trošku. A on, umjesto da ode negdje i da se napije ko majka, on ode na tavan i izvuče ono što je zaboravljeno već davno, a kao što znamo, nikome nikad nije ni trebalo. A onih 30.000 ljudi pođe za njim za isto to, za dom. Haj skrati. Dragi Blože, mene je najviše stid što je naš. Uvijek se neki naš nađe i ode u jedan ili drugi komšiluk i onda sebi daje za pravo da njih uči domoljublju. Nikad se nećemo opametiti. O, bog me hoćemo. Već su počele sankcije za fašizam, a uz malo sreće bit će kažnjeni svi oni koji pogrešno uče domoljublje i svi oni koji ih u tome podržavaju. Jeste. Čekaj, kako to oni koji ih u tome podržavaju? Pa moralno, etički i financijski. Joj, pa ja sam pala na sve tri. Kako? Pa, kad je bio Eurosong, znaš li ti koliko sam ja funti potrošila kada bi glasala za ovu... Joj, nije Martina. Nije Martina? Ma šta god da je, sram je bilo.